Ne tako je, znači, ne tako je, Vesin, ne tako je. Kako? Znači, na polugodije smo, tako je? Da. Tako je, na polugodije. I, razviraš, počinjemo prvo sa matematiku. Da. To li mi kaže kad pišujete? Da. Sobiranje. Sobiranje, dobro, Da. sobiranje, u redu je. Ne gledaj Natan, Bobi, ne gledaj Natan, sad gledaj ovdje kako je, znači, ima sobiranje, ama nema samo sobiranje u životu, ima i odzimanje. Bobi, ne Natan, ostavi tak, da ne ga gasu televizor, ostavi. Znači, u život ono ima i množenje, ama ima i delenje, samo to je komplicirano, to je ponatamo kako učimo u treće polugodije, bilo? Da. Znači, počinjemo sa, znači, 1 plus 1. Jednako. Ajde. Znam. Ne. Znam. Vidite, ne tako je, Bobi, ne tako je. Znači, 1 plus 1... 3. Ne 3, Bobi, ne 3. 1 plus 1, evo tato će go reši prvu zadaču, može li tako? Ajde. 1 plus 1 jednako na 2. E sad ti piši 2 plus 2, ajde. Ne tako je, pazi kaj, i vidiš i od tamo će go, ajde. 2 plus 2. Jednako? Ama ne tako je na prsti, na pamet kaj računaš, ne tako je na prsti. Ajde, 2 plus 2? 5. Ne, sine, ne su 5, ne 5, kako 5? Znači, koliko su 2 plus 2? 7. Ne be, sine, 7, kako 7? Koliko su 2 plus 2? Tato, nekoj tropa jak ju da otvoro, ej. Što kaj se pravi s ovoj dete? Tato be! Tato! Tato be! Što se viknaje Abe, toliko? tato be! Abe, odi nam, ne vikaj toliko. Abe, tato! Abe, požar! Abe, ne vikaj toliko, majka ti spije. Abe, požar kućak izgori! Pa što ne kažeš, be ti? Polaka samo, kaj go razbudimo majku ti. Ajde. Spasite ga, šifonjer! Spasite ga, šifonjer! Spasite ga, šifonjer! Spasite ga, šifonjer! Spasite... Dobro je, komšo. Sramota, majkom. Mene kuća mi gori, tebe do igranja žbučku ti došlo. Ajde, iskače tu. Samo polaka. Žena spije da nego razbudimo. Ajde. Gori sve, ajde.